Zapratite nas na Instagram i Facebook stranici, delite objave sa našeg YouTube kanala, pridružite se Viber zajednici i preuzmite aplikaciju za mobilne telefone. Vrhunski kulturni sadržaj, pozorišne predstave, koncerti, izložbe, predavanja, bogat filmski program. Samo za vas i zbog vas, Dom kulture Čačak. Poštovani sugrađani, dragi prijatelji, dobroveče. Malo pre sam rekla, ovo je ipak grad, jer ovoliko ljudi je došlo da sluša poeziju i to je stvarno vrlo utešno za ovo ovakvo vreme i za, evo, upravo temu o kojoj ćemo večeras govoriti. Svedoci smo brisanja i propadanja mnogih stvari. Neke od njih su ostavile traga, a neke moramo zadržati u sećanju i nastojati da se pamte. Kada je u pitanju boemija, naša sećanja se kreću od antologije do antologije i do pojedinačnih pesama i primera boemije. Pre svega, boemija je čovek koji je oslobođen društvenih stega, normi ponašanja i poimanja života. Sama reč potiče od pojma bohem, kojom su u Francuskoj označavali se slobodni Romi poreklom iz Češke. Obično se boemija vezuje za kafanu, koja je suprotnost građanskom porodičnom životu. Kafana je spomenik slobodnom životu i mesto ustanka protiv mentalne robije. Kafane poput Moravice, Proletera, Tri Bagrema, Beogradskog Grmeča, Šumatovca, Pod Lipom, u svakom gradu su se znale te kafane koje su bile pozornica burnog umetničkog života. Tu se rađao duh srpske umetnosti, književnosti, muzike. Deo te atmosfere donose nam večerašnji gosti. Gospodin Miloš Milošević Šika je dramski pisac, humorista, pesnik, satiričar, pisac poezije za decu, inače iz Trstenika. On je takođe i glumac i reditelj. I naš Boris Kapetanović iz Čačka, koji ima vrlo sličnu biografiju i inače je, za one koji ne znaju, autor romana Škola boemije. To je sjajan roman koji govori o srpskim kafanama. Kafane su svojevremeno bile naročite umetničke akademije, gde su mladi pisci upoznavali starije i na licu mesta se učili zanatu. Međutim, stvaralački ambijent kafana zauvek je promenjen, modernizovan i naliskan. Retki su oni koji pamte olajisane podove i peći bubnjare, kao što su retki i oni koji umeju da piju i deklamuju kao boemi. Stvaralaštvo nam je postalo upravo takvo. Takve su postale i kafane. Tamo gde su se pojavili dizajneri enterijera, nestalo je duše, romantike i boemije. Upravo večeras sa našim gostima pokušat ćemo da vratimo tu boemsku atmosferu, da ne budemo evropski korektni, da pijemo, pušimo i jedemo prasetinu, kao što je Bog vazda zapovedao na ovim prostorima. Ja bih zamolila da se oglase naši gosti sa po jednom pesmom, a kasnije ćemo čuti još neke goste koji su nam došli iz Trstenika. Evo, Šika, izvoli. Izvoli, kolega, ti kao gost. Dobro. Dobro, ovo ne radi. Radi. Upaljen. Radi. Ne radi. Ajde, ja u principu ne volim, volim da sedim za stolom, posebno ako je kafanski, ali kad se obraćam ovako predivnoj publici,
volim da budem, da se njima poklonim ispred, ali dobro. Evo, kolega. Tehnika je zatajila. Pre nego što, ajde prvo, pošto je Milkica nam dala direktivu da se prestimo sa pojednom pesmom, ja ne mogu da se večeras ne setim počivšeg sada već boema, koji je bio i beogradski i trstenički boem, moj vrli prijatelj, nažalost više ga nema, Tomislav Rasinac, i da kažem njegovu pesmu koju sam posvetio njemu, Pijano popodne u klubu pesnika. U večernjem času crkvenog obreda opet neki novi dolaze hrišćani, prema porti crkve prozor kluba gleda, mi kroz njega blenuli pijani. Moj prijatelj pesnik, Bože me oprosti, za pijanstvo opet razlog dobar ima, dok u crkvi poje hor što vazda posti, Oče naš koji si na nebesima. Donesi pesniku još te litar pića, prijatelj me nekom poezijom davi, a meni ko staklenih bezbroj komadića, uspomene davne šetaju po glavi. Skupljaju se ume ko đaci u školi i svaki komadić u srce zaseče, ne zaseče na smrt, ali ipak zaboli, žao mi je svega što brzo proteče. Žao mi je žena i nežnih i grubih, žao mi je snova što sam mlađan snio i najlepše pesme koju rano ubih, jer je evo nikad nisam završio. Uštavljeni pićem, mumlamo pijano. Šta to vredno naša poezija ima, dok u crkvi poje znano i neznano, Oče naš, koji si na nebesima. Evo ja ću za početak jednu ovdašnju čačansku. Herojskom ulicom hodam, Obilićevom, Grobljanskom je od milja zovemo. Slavno ime glavom je plaćeno, da po njemu neslavno potomstvo gazi. Granit kocku zališe asfaltom, a kaldrmu osutu prkosom filovaše mrsnim beton kremom. Posekoše ruže penjačice, a kolege i sabraću ladoleže iz korena zaništiše da nikada više ne laduju. Na pendžeru nema muškatlice, nema više ni pendžera pod kojim bi perunike rasle, opkoljene šebojem i smiljem. Na raskršću s Nemanjinom Penezićevom je nekad zvasmo, posadiše četir semafora, ko četiri ljuta oklopnika, da me migom svojim preče i puštaju na neslavnom ovom hodočašću kroz beščašće. Pa, pošto se u kafanu, čovjek se najnelagodnije osjeća kad je sam za stolom u kafani. To je slučaj sa mnom, zato sam ja pozvao moju braću i po peri i po daskama koje živo znače, a preoshodno i po kafanskom kariranom stolu, da budu moji lični gosti, ako domaćini to dozvoljavaju. Sa najvećim zadovoljstvom. Prvi od njih je vrli srpski pesnik, čovjek koji je okićen sa velikim brojem nagrada pesničkih. Ne bih sad sve ređao, jer dosta bi vam uzeo slobodnog vremena, da kaže samo da je prošle godine, krajem prošle godine, okićen je nagradom Drajinca, velikom
pesničkom nagradom. Veroljub Košinović, molim jedan aplauz. On je onom delu da se pije vino. Mi još nismo prešli na vino. Drugi čovek koji je večeras moj, a i vaš gost, je upravnik Trsteničkog pozorišta, prvak Trsteničkog pozorišta, čovek koji me žestoko prati, kažem, i u pozorištu, na sceni, samo što smo na dve strane, ja sam uglavnom nekako po nekom nepisanom pravilu više u publici kao reditelj, a on je na daskama koje živo znače. Dušan Jović Ćule. Izvoli Ćule. Pa bih ja zamolio, ako nije problem, da nam se oni... Verko će da govori, naravno, prepostavljate svoju poeziju, a Ćule poeziju uglavnom naših pesnika koji su pevali o boemi, a Boga mi i o ljubavi. Pa evo, Verko, uvedi nas u priču s jednom tvojom pesmom. Hvala, dobroveče. Drago mi što sam ponovo u Čačku, za koji, da kažem, me vezuju lepe uspomene, jer sam više puta gostovao i na predstavljanju svoje knjige i na predstavljanju književnog zbornika Savremena srpska proza, pa sam želeo da ovoj divnoj publici, ovom gradu, poklonim jednu pesmu, posvetu, koja se zove Grad poezije. Otvoreni su prozori i vrata, u saksijama poezija sija. Poskidane su skazaljke sa sata, a pesma ptica sve je umilnija. Na trgovima sazvučja trepere, anđeli lebde nad bibliotekom, uz kičmu starca mlad bršljan se vere, tamo gde grad se dodiruje s rekom. U parkovima još klupe postoje, pune sunčevog svetlog sinopsisa. Bedemom hode zaljubljeno dvoje. Platani stari recituju disa. Kad jednom dođeš u taj kutak sveta, sa žigom srca u svojoj adresi, iako pritom još si i poeta, saznaćeš ko si, odakle si, gde si. Evo jedna autorska, autobiografska, moglo bi se reći. Ne umedoh nikad mericu da nađem, čim se čaše latim, u bespuće zađem, zalogaj sam svaki, špricerom zalivo, u mamurna jutra, krepilo me pivo. Sad umesto pića, tablete me truju, pa aj to si me teše, lekari me psuju, rakiju kad uzmem, zadrhti mi ruka, pritisak podivlja, zatrokira čuka. O kletoj kafani i ne mislim više, nađem li se u njoj, crno mi se piše. Slavio sam Baha, klanjao se vinu, ljubio škembiće, čvarke i slaninu. Đavolu sam crnom došao na vrata, zaslabiše pluća, jetra i prostata,
džigerice moje, razvukoše žene, veštice i vile, putene i snene. Kad ispijem dozu, svakoj bih se dao, za nežnosti malo, na kolena pao, pomalo se kajem, ali nije mi žal, krao sam od sebe i opet bih krao. A kada mi stigne poziv iz visina, zadnja će mi želja biti bokal vina, neka ga prinese kakva gospa jedra, razigrani grudi i svilena bedra. Ako sreće bude, popit ću ga s nogu, ko čovek da odem na istinu Bogu. Učini mi jarki još i tu sitnicu, ko čovek da odem s osmehom na licu. Dušan Jović, pa još Ćule. Dobroveče. Pa evo da krenemo sa jednim, svi znate Marfijeve zakone, postoji jedan čuven takozvani stilov plagijat nečije filozofije, koji glasi: svako treba da veruje u nešto. Ja verujem da ću da popijem još jedno piće večeras. Eto tako. Velimir Velja Milošević, Bagrem Bašta, posvećeno Brani Petroviću. Bagrem Bašta, lozova rakija, podne letnje nebo odmastila, žedno sunce naiskap ispija, s moga lica čaše plavetnila. Daj mi litar tišine žestoke, zlatni bokal neba zavičajnog, da ispijem do noći duboke tri proplanka tiho i potajno. Nek mi toči lepotica letnja, sve kap po kap niz grlo grlice, dok večernja zvezda zagonetna kao suza ne sklizne niz lice. Imam para ko lista duvana, imam dara ko cveće u polju, Bagrem Bašto, mašto zanjihana, neka ti se nađe za nevolju. Pa mi dođe da ljuljnem nebesa, ko da tresem trešnju rasvetalu, ja ta cveća sleću kao deca, na sag leta po mome astalu. Sve bih dao za kap medovine, žedan bunar, suvo grlo neba, pa da jurnem u vrlet visine, slobodine pune nedogleda. Što me gledaš tako preko stola, poezijo letnja baršunasta, sve grozdovi oko moga bola kao krila leptira i lasta. Evo širim ruke ko proplanke, evo hvatam večnost koja svetli, čitam pesme iz tanke čitanke, da slobodu naučim da leti. Usred dana zvezdana slobodo, divno li je o tebi pevati, ti pi oganj, a ja dalje odoh, bratu nekom nesrećnom što pati. Istru ruše u dnu moje duše, biju hladni nebeski čekići, rušioci plaču dok pevuše, kako će mi spomenik podići. Visok kao podne avgustovsko, jesen, jasan kao knjiga načitana, ruši, ruši, rušilačka vojsko, spomenik se ne ruši sred dana. Ja već vidim nežne neimare, gde krstare oko mog života, klešu svetlost dok oči zažare, da mi pesmu okuju lepotom. Sedam vila kroz sedam bunila, devet nada, devet vinograda, svaka mi je po grlo popila i ljubila pesnika što pada. Upalite večernje fenjere, u cik noći da se vidi fino, svaki pesnik nek s neba ubere svoju zvezdu da s njom pije vino. Kafanski slikar. Kafana prolazna, a društvo je strava. Sadnje stecište čovečeg bića, u čaši špricer, a čaša prljava na podu bara prolivenog pića. Zagledan u baru kao u paletu, slikam u mislima, predeo mi mio, našu malu kuću i polje u cvetu, gde sam nekad srećan i bez vina bio.
I u tome polju slikam dragu ženu, kako među cvećem ko anđeo spava, ali gle, konobar baš u tome trenu objavljuje fajrond smenu završava. Gledam sa prezirom tu mračnu priliku, ali ga ipak molim kao prosijak bedan, sačekajte samo da završim sliku i molim vas dajte još te litar jedan. Boris nam je odpevao malo pre pesmu bivšeg pijanca, ili tako nešto, možda se kaže tako, bivšeg. Pa, mislim da nije bivši. I dalje u formi. A ja sam ga živio. A ja vam kažem jednu ispoj bivšeg vinopije. Pio sam mnogo, pio sam svašta. Sve dok sam mogao, pio sam jašta. Pio sam crno, pio sam belo, pio sam crno, belo i roze, uvek preziro klakere, boze. Pio sam špricer, pio sam celo, kosovsko crno i srpsko belo. Pio sam ko što sam i vazduh diso, nijedno vinu nisam maniso. Sad kad mi duša na slamku vene, vino ne pijem, ono pije mene. Bravo. Ajde da čujemo Borisa, pa Verka ponovo. Dogodi se kad se dobro zarakijam, oviju me magle i biblijske kiše, sa ramena levog đavolak mi šapne da do mene nije stalo nikom više. Da sam nepoželjan i odavno bivši, da sve beše loše ispričana bajka. Čitav život da je strašna greška, mahom zla maćeha, tek pokad kad majka. Pa se setim trešnje i njenoga cveta i mirisa sveže uzora na njive i svih onih lastavica i grlica što padoše davno, ni dužne ni krive. Setim se dečaka, nekadašnjeg sebe, leptirovog leta, stida pred lepotom, uznjihanog klasja, fazana u begu, u olujnoj noći, straha pred životom. Otkine se suza i vrisak bez glasa, potone u očaj od glave do pete, zgrabim novu bocu, krhku, slamku spasa i nju da iskapim, onda s Bogom svete. Darolj Ukošinović. Sa tanke žice. O svirači, gde ste? Davno vas nema u ovom dobu što kafane ruši. U meni dugo stari bojem drema. Strepnja mi ležaj razmesta u duši. Zasvirajte nešto sa tanke žice. Dajte gitaru, violine, strunu. Nek se trenuci troše nemilice, nek opet strasne harmonike grunu. Znam, i bez pesme živeti se može. Kad svest se svede na ćutanje golo, glodari sunca sve više se množe, zato nek zvuci spletu se u kolo. Ovamo, pevači, šta ste se stisli? Zapevajte pesmu, nek se točak kreće. Gledajte vrapce, smrzli i pokisli, ali cvrkuću, cvrkuću od sreće. I još jedno, kad sam u ovoj temi, pesničko veče u Đurinoj kući u doba korone. Skadarlija, a pesnika nema. Ej, kafano, pusta
bez boema. Nema pesme, nema violine, tek poneko sa maskom promine. Nije vreme da se recituje, nije vreme da se pesme pišu, nije vreme ni da se putuje, pod maskama ljudi jedva dišu. Ja od nekud sa knjigom banuo, ne bi sebe tako obmanuo. Pred stvarnošću umem da zažmurim, svoje pesme recitujem đuri. Bravo. Uvek ima ko da čuje pesnika, jel? Mnogo je vode proteklo i mnoga minuše leta. Dugo te sanjao nisam, a bagrem ponovo cveta. Dugo te sanjao nisam, a bagrem ponovo cveta. Za mnom su ostale tuge, poneka slomljena čaša. Bilo je zvezdanih noći, ali nijedna kao naša. Bilo je zvezdanih noći, ali nijedna kao naša. A kad me vino uzme pod svoje, pa me kroz vreme nosi, zablista mesec u nedrima tvoji, bagrem procveta u tvojoj kosi. A kad me vino uzme pod svoje, pa me kroz vreme nosi, zablista mesec u nedrima tvoji, bagrem procveta u tvojoj kosi. Magle su mutile sliku, život je gasio boje. Noge me gledah u oči, ali nijedne kao tvoje. Noge me gledah u oči, ali nijedne kao tvoje. A kad me vino uzme pod svoje, pa me kroz vreme nosi, zablista mesec u nedrima tvoji, bagrem procveta u tvojoj kosi. Hvala. Znam da ću se jednom i s vinom rastati i u crnu zemlju u nepovrat ići. Vino pijem pošto ne znam gde ću stati i kuću bez tebe i bez vina stići. Ima li na ovom svetu bezgrešnika, što grešili nisu za življenje svoje? Ja se s tobom grešim, ti mi istim vraćaš, pa kakva je razlika između nas dvoje? Bez tebe su noći teške kao mora. Bez naših se greha jutrom teško danja. Sa vinom se grešim kada tebe nema, jer gde greha nema, nema ni kajanja. Teško da mi na um greh s tobom ne dođe, da me strasna želja za tobom ne mori, ako koji danak i bez tebe prođe, od tog danka nije svano mi gori. Ja ne pijem vino da tugu ubijam, niti pjani život pod ruku da vodim, ja se samo zato sa vinom ubijam, jer ne mogu greha da se oslobodim. Ćule. U
Veles Perić. Kočijašu, aj na čašu. Dođi, druže, da te pitam, kome njene ruke mašu ove noći dok ja skitam. Noć je pala, kola stala, konji vrani, a vrata su zaškripala, zaškripala na kafani. U kafani nikog nema, krčmar drema preko stola, mi smo, druže, dva boema, daj nam litar alkohola. Pričao sam joj o proleću, možda grešno, možda čudno. Ona, dunu ko u sveću, sve ugasi, uzaludno. Ne sećam se ničeg više. Pamtim samo bad koraka koji nam se podeliše na dve strane od sokaka. Ja na jednu, ti na drugu, rasta smo se bez svršetka. Ja prosvirah tad kroz tugu, pijan zvižduk mesto metka. Pošao sam bez zaklona, niz ulicu koju pljujem i mislio da li zna ona u šta ja sve ne verujem. Idem tamo kud me nose dve cipele kod vas plava, prljav, ružan i bez kose, prazno srce, puna glava. Kočijašu, ajde na čašu. Dođi, druže, da te pitam, kome njene ruke mašu ove noći dok ja skitam. Boris. Evo sad jednog odlomka iz moje knjige Škola Boemije. Ovo volim ponekad da kažem u mom kabareu Skrovs, kad mi se učini da imam publiku za to. A mislim da nikad nisam u bolju publiku nego večeras. Bravo, za publiku. Dobro, mora malo da se podići, ne vredi. Takav je posao prljav. Dakle, ovako, tiho, bez šmira i patosa, umire bilje. Rumene šume dave se u magli, kroz oluke jurca vetar. U tavanskom mraku na promaji kućni duhovi razmeštaju zaboravljene predmete pevušeći pritom otrcane refrene. Kad ih ponesu emocije, stave ploču na gramofon, pa zaplešu tango. U zimovniku pod vrbama gnezde se somovi i štuke. Negde uzvodno pri sveći, od prećutanih reči neko ispisuje amanetno pismo. Nizvodno, u toplom polumraku, par belih grudi čekaju moju ludu glavu da joj budu jastuk. U jednom podrumu na jugu šapuće mlado vino. Daleko na severu, s one strane velike reke, u krčmi uz drum, neko kiti promrzle tamburaše. Nedostaje mi malo nekadašnje vatre. Samo malo. Darko. Sonet pred Fajrontom. Blizu je Fajront i gase se svetla. Konobar umorno drema i zeva. Čuje se kukurik i trećeg petla, a ja ne idem, meni se još peva. Družina tu je i vino na stolu, orkestar svira onu pesmu našu o ljubavima, strastima i bolu, ispiti treba i poslednju čašu. A kuda posle? Žedna duša ište još malo vatre što u oku gori, još malo sunca što u čaši plamti. Ulaznica za senki pozorište pocepana je, nek se pesma ori i nek se po njoj moje ime pamti. Bravo. Kažu, ne znam zašto, da boemi ne umeju da se zaljube.
Nije tačno. Umeju, ali valjda iz tog, zbog tog velikog dela života u kafani i u tim kafanama gde se boemi skupljaju, gde ima malo lepše polovine, valjda su zbog toga došli do zaključka. Ja ostajem jedino konobarice, šankerice i, da oprostite, babasere. Znate šta je babasere. Često i pišu parodije boemi. Evo jedne po mala moja iz Bosanske Krupe, Branka Ćopića, pesnika mog detinjstva i našeg detinjstva, a pesma je Mala moja iz kafe Klozeta. Klozet je mirišljavki ruža, zidovi su u bojima slačka, još kad ne bi ti imala muža, naše veze, to bi bila tačka. Znam te, evo, godina je peta, mala moja iz kafe Klozeta. Al džaba ti nužnik bez problema, bez mene si kitiganj bez drške, bez mene si kikada te nema, kikoć pasulj bez dobre zaprške, nisi moja, baš je prava šteta, mala moja iz kafe Klozeta. Pristo bi na beskrajne muke, da se znojim i kičvarak čvrljim, pristo bi i na silne bruke, samo da ti donji veš razdrljim, od uvek si bila moja meta, mala moja iz kafe Klozeta. Otvori mi tvoje rajske dvore, želj da tolim ja na tvoju česmu i primi me u klozet ko svirca, da ti svirnem jednu seksi pesmu, bila bi to prava porno slika, mala moja iz kafe Nužnika. Mesec gviri kroz prozor klozeta, u njem sama drema babasera, u mislima sa drugim se šeta, njemu vera, a meni nevera. Što me nađe, ta sudbina kleta, mala moja iz kafe Klozeta. E, kolega, tu ćeš da mi ostaviš da probamo da je uglazbimo. Dođog da ti platim krčmaru svoj dug, možda mog života poslednja je zima, od sutra ti više dolaziti neću. Bolestan sam, druže, ima već godina. Od sutra ti više dolaziti neću. Bolestan sam, druže, ima već godina. Neću da me žali ni draga, ni drug, neka golubeli u zoru poleti, nek odnese pozdrav mojoj staroj majci i neka joj kaže da ja moram leti. Nek odnese pozdrav mojoj staroj majci i neka joj kaže da ja moram reti. Ciganine stari, uzmi violinu, zasviraj mi tiho onu pesmu tvoju. Grade, mili grade, kako ću bez tebe? U tebi sam mladost ja proveo svoju. Grade, mili grade, kako ću bez tebe, u tebi se mladost ja proveo svoju. Vladislav Petković, dis. Ne marim da pijem, ali sam pijan često. U graji, bez druga, sam, kraj pune čaše, zaboravim zemlju, zaboravim mesto u kome se jadi i porod izbraše. Ne marim da pijem, al
Kad priđe tako svet mojih radosti, umoran i moli za mir, za spasenje, za smrt ili pako, ja se svemu smejem, a me sve i boli. I pritisne oči, sam, bez moje volje, ceo jedan život i njime se kreće, uzviga, prolama, neće biti bolje nikad, nikad. Bolje nikad biti neće. Ja žalim sebe. Meni nije dano da ja imam zemlju bez ubogih ljudi, oči plave, tople kao leto rano, život u svetlosti, bez mraka i studi. I želeći da se zaklonim od srama, pijem. I zaželim da sam pijan dovek. Tad ne vidim porok, društvo gde je čama, tad ne vidim ni stid što sam i ja čovek. Evo ja ću da vam kažem jednu pesmu, prosto mi je došla pod ruku ovde u ovoj hrpi papira. Pesnika Vito Nikolića, kolege verovatno znaju o kome se radi, to je jedan sjajan crnogorski pesnik koga sam ja relativno rano otkrio i zavoleo. Doduše, ova pesma možda nije u kontekstu ove večeri, ali Vito je bio veliki boem, imao ni tih boemskih stihova, ali ja sam nešto specijalno zavoleo baš ovu pesmu. Pesma se zove Proljeće. Stariji za tamu jeseni tmaste i grublji za grubost ove zime prošle, ja vam ovog proljeća neću mahati laste i neću vam reći toplo dobrodošle. Vrapcima ja moram nježno kao otac reći nešto lijepo u ovaj dan plavi. Vrapcima, tom sitnom grumenju života što je curkutalo zimus na mećavi. Dok ste vi negde ispod tuđeg neba izvodile svoje igre vragolaste, ne, vaš mi cvrkut sad zbilja ne treba, razmažene gospođice laste. Oni su zimus zebli ispod streha, oni su voleli i ovo golo granje, moje poštovanje, vesela, ruljo, smjeha, drugovi vrapci, moje duboko poštovanje. Darko. Jednom sam jedan koncert pun strasti u snu sa tobom odsvirao. Strune su tvoje treperile u cvasti, po njima sam prebirao. Maestro bio sam, nisam znao da li neko taj koncert sluša ili samo mesec što je u oku sjao, čijom sam svetlošću kušan. Ne znam koji si instrument bila, viola, harfa ili kontrabas. Znam samo da si se u pesmu izlila, u talas, u svetlost, u glas. Hvala. Kada je večeras pre ovog programa Ljupka novinarka vaše televizije ili upitala od koga sam učio bojemski zanat, ja sam pomenuo Bucu Mirkovića i Muharema Pervića, ali sam zaboravio jednog čoveka kome je danas 17. godina, kako je preminuo, kako je otišao u rajsko naselje. Čovek koji je žario i palio humorom i satirom tog vremena, Milovan Ilić Minimaks. I u njegovu čast da kažem samo jedan moj epigram koji on nekad i objavio u Tup-tupu. Često žalim što jež nisam, ne da me se zmije plaše, već da svakom pružim šansu kogo želi da me jaše. Toliko da se setimo Miće. Od pića me
više ne odvraća i draga. Posle tvog odlaska šta ostaje meni? Samo jedna čaša i sa njom noć sa blaga i suza u oku i obraz rumeni. Ti ćeš pokraj drugog, a ja bez ikoga. Kao jelen ranjen iz dedove puške, na rastanke s tobom još se nisam sviko, ali ni na suze ne presakle muške. Evo još lelujam kraj kafanskog stola, snovi su sve duži, a staze mi kratke, kao reka letnja ponirem sa trona, a ti noćer sanjaš neke snove slatke. Nikad nećeš saznat kako je sam biti. Ko što ja spoznem tu istinu danas, ja ću tvoju senku samo naslutiti u mečevi koja, evo, pada na nas. I dok pjanci sanjaju osunčane zore, ja ću tebe s drugim u krevetu budnu i pevaću plačom ti, nevero more, ko neku molitvu tebi u zaludnu. A kafana pusta, ko silna jerina. Ko što je pustoš i u mojoj duši, uzalud se pitam da li nade ima. Moj se sana kao jerinin grad ruši. Bravo. Boris. Kada si znao, dao si mi šlagvort za ovu pesmu. Ja se uvek setim tvoje pesme, kad za mojim stolom sviraju ti prokleti tamburaši, što dubine moje diraju. Dao sam im pola svog života, dao sam im mladost jedinu, isplakao zadnju suzu, sad tugujem na veresiju. Znam da ne spavaš, znam da sama bdiš, znam da nikad nećeš moći ove duge hladne noći da zaboraviš. Znam da tuguješ kad se probudiš, znam da nikad nećeš moći špricere i tamburaše da mi oprosti. Tamburaši, častite me pesmo, pevajte mi o uvelom cvetu, ako ove noći umrem, platit ću vam na onome svetu. Dao sam vam pola svog života, dao sam vam mladost jedinu, isplakao zadnju suzu, sad tugujem na veresiju. Znam da ne spavaš, znam da sama bdiš, znam da nikad nećeš moći ove duge hladne noći da zaboraviš. Znam da tuguješ kad se probudiš, znam da nikad nećeš moći špricere i tamburaše da mi oprosti. Ne setim se nikad da ti kažem da se tvoja pesma pevala dok si burna u tišini plavu zoru sama čekala. Hvala. Logičan nastavak bi bio pesma koju svi znate dobro, a originalne stihove je napisao Dragutin Ilić. Ja sam dugo u mladosti sejao sebe drumovima,
opekao duši krila na ljubavnim plamenima, ostavio oca, majku, rodno mesto i drugove, vukle su me u plav beskraj, misli nove, želje nove. Sanjao sam da je čaša dve, tri dobrog vina, vrisak žene sa kolena i jeca iz violina. Obišao sam sve kafane, bludnicama mladost davo, proćerdao mnoge dane, mnoge noći nisam spavao. Bivao sam noćna ptica. Ljubile me lepe žene, bilo neka sobarica, bilo lepo odevene. Pravio sam serenade i mnoge su lepe goste znale ko se čežnjom krade kad se nebo zvezda ospe. Razbio sam mnoge čaše i litrove i bardake, rujno vino, dim i flaše, opevao noći svake. Ulica me odgajila, kafana mi bila mati, pesma mi je ljubav bila, a cigani crni svati. Pa sad, ako krvcu pljujem, ne tišti me zato jad, proveo sam život s pesmom, zagoreo mlad. Danas, sutra, ja umreću, svirajte mi vranjanku, posmrtnoga marša neću, niti oca, niti majku da na grobu zaleleću, već igrajte, drugovi, pesma, ljubav, žene, vino, bili su mi svi snovi. Pa, Milkica kaže da još po jednu Boris i ja, ali tako? Boris, ti? Ja bih pitao publiku. Ja bih pitao publiku. Pa. Jedan krug. Znači, još jedan krug možemo. Može. Pa ja bih, pošto sam ovde video da je organizator stavio jedan moj stih iz jedne pesme, koju ja kažem da je to dečija pesma, ali je ujedno i uspavanka za matore. Kažu da boemi se često sećaju detinjstva svog, tako i ja se ponekad setim pesme i pesma se zove Traženje azila ili Uspavanka za matoru decu. Dao bih staju, stoku i manje, dope čujem u cvetno razdanje, mamine reči u demolu, ustani čedo, vreme je za školu. Dao bih staru dedinu stupu, dope sednem u đačku klupu i čujem topli mladeni glas i staru medenicu što zvoni za čas. Dobi zlatne i srebrne pare za žiške i pucketanje iz bubnjare koje je ložila tetka Draginja i kao je u meni još uvek tinja. Dobi kuće na dva, tri sprata za krivoroga ovna deče gata i platio dukatom Marijašem da ga još samo jednom uzjašem. I na njemu zajezdim kroz cvetne livade na kojima se vredne pčelice slade sa one strane naše Morave gde se šljive ko indigo plave. Dao bi zlata koje se kuje da zorom čujem male slavuje koji na starom cvetnom brestu pevaju meni budilnu pesmu. Dao bi sve što imam u sefu da opet živim pod dečijem ćefu, da kradem trešnje jodne dozrele i lubenice rumenice od deda Vele, koji se starački od nas stidi, da nas pojuri kada nas vidi, dok ranjavamo mirisne dinje, skrivene u zelene travnate škrinje. Da se poklonim hladnom izvoru, ko nekom kralju ili caru u dvoru, jer to se tako dvajkada mora, da prvo klekneš, pa piješ se izvora. Dao bih celo bogatstvo okruga, da mi se Ana opet plazi i ruga i traži od laku u jajetu, da budem opet u dečijem vilajetu. Dao bih sve prideve i menice, za njene zenice i trepavice i pride glagole i mnoge reči, da mi njeno ime po glavi zveči. Dao bih zlatne satove i ogrlice za jedno pero iz repa paunice koja se širila poput gripa u mirisnom carstvu ljubostinskih lipa. Dao bih čekove
i silne menice, za jedno kupanje podnovodenice, u jazu na kome na nas nemare, žene kupaju čerge i krpare. Dobih parkove i silne šorove i ostale staračke miline za samo jednu pucaljku od zove i rafal metaka od babine kućine. Dobih milione i milione hiljada za mirih pašnjaka i cvetnih livada na kojem motri bez dvogleda moj deda dok čuva ovce i goveda. Dobih sve moje nekretnine da mi još je daret sunce sine, ih kako bi samo danas prijalo, da opet sija, ko što je sijalo. Dao bi Kruševce i Nove Sade, za moje dečije lutanje i dosade, čak i Beograd sa predgrađem, samo da se opet u detinjstvu nađem. Dao bi sve pokretno i nepokretno, za ono iz detinjstva setno, koji iz mene kao iz slavina izlazi i kulja, poput lavina. O, kako bi sreće u meni bilo, da me opet greje majčino krilo i da me na svakom koraku prate kod vaš pijuna oči moga tate, koji sa dedom u zemnoj tmasti još uvek kosi stogove plasti, a baka Dula na vatri meseca gotvi červiš od divljeg zeca. Dao bih sve ove zbilje grube i bogatstvo koliko ga ima, da mi povrate mlečne zube i nesasušene rane na kolenima. Dao bih ih kad bi samo imao petlju, da se povratim detinjem svetlu i budem celo jedno stoleće u raju gde vlada večito proleće. Jer ne želim više bez reči da zborim. Ne mogu više bez vazduha da ronim, želim kao dete da zazorim, želim da se u detinjstvo sklonim. Baš lepo. Kako drugačije završiti jedno bohemsko veče nego stihovima najvećeg od svih, čini mi se, njegova duša ovde lebdi sve vreme nad nama, to je Drajinac. Boris je napisao pesmu Drajinac the best, odnosno napravio je od Drajinčevih stihova neku svoju sopstvenu pesmu. Uvek kada on ovo recituje, ja se setim našeg Spala, koji je tako divno to govorio. Pa eto, i večeras da ga se setimo. I, Borise, molim te, reci nam Drajinac da ajde, hoće. Ne mogu kao Spale. Do duše niko to ne može, ali evo, ja ću da pokušam. Zapravo, ja sam, gospod Miljkice reče, iz nekoliko, pet ili šest Drajinčevih pesama izvukao biser stihove, one koji su se meni, na mene ostavile utisak. I napravio sam neku vrstu kompilacije koja se dosta dobro drži kao da je zapravo pisana kao pesma. A glasi ovako. Na motociklu u sivoj pelerini prolazi vreme. Zato žurim u krčmu kao u operacionu salu. Pa neka, 10 miliona građana ove zemlje, ako me ne upoznaju po poeziji, zapamtit će me po skandalu. S mesecom za leđima i usnulim predgrađem, mrtav od života te turam, niz pusti trotoar. Bog oči otvara tamo gde prestaje moj san. Već mi je suvo u grlu od žeđi za jednom stanicom i jednom lukom. Prozori krčme svetle kao otvorene rane. Niz ulice puste njišu se lampe kao docvetale ruže. A kad se probudim, vitki dimljak ciglane rumenom senkom u Dunavu se kupa.
spava mesec u boci rakije. Pod prozorom šapat bršljana i loze. 35 gladnih godina grlim katastrofu kao ljubavnicu. Kao brat Majakovski pevam ulicama, idem, prolazim, prozori skidaju šešire. I tiho u kafanskom uglu umirem s poljskim cvećem iz rodnog kraja. Za mnom će ostati proleća kakva se više nikada videti neće. Ja bih ipak zamolio organizatora da dozvolimo i našim gostima, odnosno mojim gostima još po jednu, i da nam i Boris odpeva na kraju. Ajde, Verko. Pa ja mislim da se publika slaže. Evo, to je znak da se slaže. Dobro, ja ću se onda odjaviti i reći da mi je bila velika čast i zadovoljstvo sam večeras i reći ću jednu najljubavniju pesmu, a ona se zove Moram na Moravu. Našu, zajedničku Moravu. Našu, zapadnu. Moram na Moravu, nemam više kuda, mada mi misao još Dunavom bludi, ali iz dubine Morava krivuda i dotiče iznad predela i ljudi. Moram da oslušnem taj večiti dotok reči od kojih sam palio vatrice u brdima, gde još bejah mladi potok. Moram da se spustim do rečne matrice. Hoću da naslonim uho na virove, da oslušnem njenog proticanja zanos, pre nego što odem među noćne mirove. Moram da zaronim u prarečni nanos i da s ribolovcem tiho pristanište zatražim od vode i vodenih sila da stih kao ulov od reke zaištem. O, kad bi Morava u jezik se slila. Moram na Moravu. Nemam više kuda, ne plivač sam sasvim, a plivač donekle. Nasukan sam davno na srednjenog spruda, a sve druge reke nekud su otekle. Ćule. Pesnici, boemi, ljudi koji su najlepše ljubavne pesme napisali tražeći zaborav u piću, a samo su nalazili uznesenja. Mika Antić. Od svih si devojaka bila tiša, tako nečujna i neprimetna i bleda. Zašto ne poraste malo više? Samo malo. Za pola pedlja. Jedne noći udarala kiša tako nečujno kao čuvari reda. Zašto nisi porasla malo više? Samo malo. Za pola pedlja. Jer kad si se obesila od dud ispred vrata, tako nečujna i neprimetna i bleda, između bosih nogu i blata bilo je razmaka samo pola pedlja. I da ne završimo ovo veče tužno, Duško Trifunović. Grešio sam mnogo, a sad mi je žao, što nisam još više i što nisam luđe, jer samo će gresi kad ja budem pao biti moje delo, a sve drugo tuđe. Grešio sam mnogo, vežbao da stradam, leteo sam iznad vaše mere stroge, živeo sam grešno. I još ću, ja se nadam, svojim divnim grehom da usrećim mnoge. Grešio sam, priznem. Nisam bio cveće. Grešio sam
za sve vas koji niste smeli. I sad, deo greha mog niko od vas neće. Ne bi ga dao, nikad biste hteli. Mogu ja što? Pa ajde da ja uozbiljim ovo na kraju. Sa jednom, kaže, ja sam dete sa sela i često volim da odem i u te seoske kafane gde čujem neke nove stvari, neke nove pesme. Jednom prilikom sam otišao jednu seosku kafanu i vidim jednog mladog momka, lita rakije pored njega i pije, jer ko šta je momak iz ti bojem seoski ovde, kada ja sam, kaže, zadružni svinjar Vičentije. I tad mi je ispevao tužnu pesmu koja glasi ovako. Na lokalnom dijalektu je trstenički govor. Ja gorim, a fenjeri se dime, ne znam više ni kako mi je ime, doim bardak kao kravlje vime, dušo moja, duni, ugasi me. Jure kola na četiri točka, jesen, zima, proleće i leto, daj mi, majko, četiri uročka, da ne crkne zbog nje kigoć ceto. Ima ona što ni jedna nema. I još više na njoj mi miriše i balega, ki najlepša krema. Svi svinjari zbog nje pošiziše. Zvao sam je Cica Ovčarica. I skido joj tanos korup s lica. Ovčarica, hej, ali kicarica. Kad je vidim, sam se sebi svidim. Mi ne besmo baš mnogo odani, jedno drugom ko neke budale, ljubi smo se u samoodbrani, na senjaku kod zadružne štale. Mese zemlju medom filovao, rokto neras rikali bikovi, koliko sam je nežno milovao, koliko sam je nežno milovao, na dlanu mi skočiše plikovi. Gukala je da joj duša cveta, žešće nego ikada ranije, i da nebo iznad njenih peta nikad nije bilo zvezdanije. Sve lagala kučka. Joj, deti je bio mozak crni Vičentije, njoj je jedan kao i ni jedan bemiju sunce na Pantelijev dan. Prokuvlji se da me ona varka. Prvo mišljak svet pokvaren laže. S ljubisavim šefem voznog parka u smrdljivoj sobi kre garaže. Ali kad sam video, oči mi ispale. Kako on je diže u krkače, svu noć sam sulu do koštale bukario suprasne krmače. Skičale su džore kroz obore, rok to neraz koji ja od jada, a mesec je jurio čopore, zvezda preko nebeskih livada. I sad gorim, a fenjeri se dime. Ne znam više ni kako mi ime, doim bardak kiko bilje vime. Dušo moja, duni, ugasi me. Jure kola, juri kamiona, suši mi se kalem tek u cveto. Jure kola i na njima ona, pogazi me, majko, kigoceto. Boris. Sve što čujem, već sam znao, sve što vidim, prepoznajem, po vetru sam znanje slao. Dosta mi je da doznajem, dosta mi je da doznajem. Preko leda, hte dok preko, molovak se u sto boja, na živoj se vatri pekoh, proli grdnu reku znoja. Sejao sam čistu veru, ubirao jedva stručak, iluzija za večeru, zabludica za doručak, zabludica za doručak. Saznao sam šta mi treba,
kolibica i tišina, zrno soli, komad hleba i pokoja čaša vina, i pokoja čaša vina. Jedan krevet, nešto knjiga, malo smeha, manje briga, jedna lampa iznad glave, zore bele, noći plave, zore bele, noći plave. Jedna žena da se smeje, da me trpi, da me greje, penzica iz dva dela, eto to je priča cela, eto to je priča cela. Sejao sam čistu veru, ubirao jedva stručak, iluzija za večeru, zabludica za doručak, zabludica za doručak. Saznao sam šta mi treba, kolibica i tišina, zrno soli, komad hleba i pokoja čaša vina, i pokoja čaša vina, i još mnogo, mnogo, mnogo vina. Hvala svima. Drago mi je što smo večeras ovako oplemenili dušu divnim stihovima. Želim vam laku noć i da vas do jastuka prate neki od ovih divnih stihova večerašnjih. Laku noć. Zapratite nas na Instagram i Facebook stranici, delite objave sa našeg YouTube kanala, pridružite se Viber zajednici i preuzmite aplikaciju za mobilne telefone. Vrhunski kulturni sadržaji, pozorišne predstave, koncerti, izložbe, predavanja, bogat filmski program. Samo za vas i zbog vas, Dom kulture Čačak.